Zaokruživanje. B92. Potpredsjednik socijalista smatra da je važno da posle izbora bude formirana stabilna vlast. Biće jako loše ako budemo formirali vladu sa tesnom većinom, zato što se onda pravi previše kompromisa, a to se pokazalo kao skupo i neefikasno, rekao je Dušan Bajatović u Zaokruživanju radija B92. On je naglasio da buduću vladu, ko god da je formira, čeka donošenje nepopularnih mera. Mi više ne možemo da lažemo građane. Mnogo rezova u socijalnoj politici će morati da bude. Morat ćemo da dovedemo ljude sposobne da završe investicijone cikluse. Dobre su strane investicije, a šta ćemo sa propalim privatizacijama? Moramo i tu da se umeša država sa državnim intervencionizmom. Morat ćemo da vidimo šta da uradimo sa zdravstvom da bude bolje, da promenimo deo školskog sistema, školskih programa, tako. To je ogroman posao za koju mi imamo struku i znanje, znamo da to treba da promenimo, ali smo na tom polju relativno malo uradili. Nije to pitanje da li će vlada da ima 13, 15, 17 ili 19 ministara, nego da li će to biti ljudi spremni možda da sutra žrtvuju i sebe i svoju političku ili privrednu karijeru, a da Srbija od toga ima dobar rezultat. Dakle, da stvaraju za promenu. Dušan Bajatović ocenio je da je partnerstvo socijalista sa Demokratskom strankom u prethodne 4 godine bilo obostrano korektno, a za SPS i politički profitabilno. Da li se ono može nastaviti, zavisi od rezultata i SPS-a i DS-a, rekao je Bajatović. Šta će odlučiti postizbornu koaliciju? Odlučit će matematika, dakle ono što građani budu glasali, koliko ko ima glasova, i politička matematika u okviru te priče. I zašto danas niko ne želi da se izjasni? Pa ja onda pozivam da se prvo izjasne, ali ozbiljno da se izjasne, Demokratska stranka i Srpska napredna stranka, da li će oni praviti koaliciju između sebe. Kad oni to budu pošteno saopštili, onda ćemo mi u SPS-u biti spremni da saopštimo naš konačni stav. Dušan Bajatović naveo je i da nikada neće podržati politiku Čedomira Jovanovića da je Republika Srpska genocidna tvorevina i da je Kosovo nešto što nam ne treba, ali da u domenu građanskih prava, rodne ravnopravnosti i sličnim oblastima nema ništa protiv. On je ocenio da je SPS već pobednik jer je to, kako kaže, jedina stranka u vlasti kojoj rejting sve vreme raste. Ukrštamo stavove političara, analitičara i slušalaca. Zaokruživanje. Zaokruživanje. B92.